Koja sve pitanja treba da postavite pre nego što se odlučite da kupite stan? Koliko je realno da pre potpisivanja ugovora pregledate sve? Od poda preko instalacija pa do plafona. Šta sve treba da se proveri pre jedne od najvažnijih kupovina i da li je sada pravo vreme za tako veliki korak? O tome ćemo pričati sa Nikolom Đugatovićem, konsultantom za nekretnine. Dobro jutro, dobrodošli. Običan narod kaže tri puta meri jednom seci, pogotovo kada je kupovina nekretnine u pitanju. Ajmo da krenemo od same potražnje. Kakva je sada situacija s obzirom na celokupnu situaciju u svetu? Traže li se stanovi? Traže se stanovi, traži se kvadrat više. Pogledajte samo u vašoj mikrookolini. Jedna od tema koja se uvek povede na bilo kome slavlju jeste po pitanju cene nekretnine i cene stanova. Veoma često ćete da čujete situaciju da neko ko ima određen iznos novca, da je jako teško može da nađe nekretninu koju on želi da kupi, da su cene skočile. Opet sa druge strane neko ko želi da iznajmi stan, kad pričate sa njim, reći će vam da je jako teško naći nekretninu koju hoće, da su cene skočile i da uvek mora da se napravi neki kompromis. I šta se najčešće traži? Da li je u pitanju novogradnja ili starogradnja? Šta je sada trenutno? Najčešće se traži nešto najbolje za novac koji vi imate. To se najčešće traži. Tako da cena starogradnje skočila, prati cenu novogradnje, jer ne možete da imate situaciju da vam novogradnja košta 2.000 ili 3.000, a da vam starogradnja košta 1.000 ili 1.200 ili 1.300. Tako da uvek imate ono kompromise. Da li ću da kupim 60 kvadrata stanu u novoj gradnji ili ću da kupim 70-80 kvadrata starogradnja ili može čak i koji kvadrat više koliko treba da renoviram tu nekretninu. Da. I mnogi će reći koji traže da kupe stan kada i pokažu zainteresovanost, pogotovo ako je cena povoljna, to razgledanje traje kratko, otprilike oko 15-20 minuta, jer potražnja je velika i nekako oni budu, pa možemo da kažemo, zbrzani u toj odluci. Kako da pametno trgujemo kada su stanovi u pitanju? Ono što je najbitnije jeste da ceo proces uđete hladne glave. Znači da ne bude nešto ishitreno i impulsivno. Pritisci su jako velike. Evo, ja sam jutros kad sam otvorio novine da pročitam Blic, prva vest koja je bila, cena kvadrata u Novom Sadu ide do 3.500 eura. Cene su probile sve limite. Ono što je do sad bilo 3.000, prodati su stanovi 3.000 i plus. Tako da pritisci su sa svih strana. To je pritisak u smislu... Pa sa svih strana. Pritisak je u tome kad otvorite novine, kad pogledate nešto na televiziji, kada pričate sa prijateljima, pritisci se stvaraju sa svih strana. Ono što treba da znate jeste da veoma često se dešava da vi nekretninu kupujete jedan put ili dva put u životu, da to treba da uradite hladne glave. Nemojte da vas bude sramota da pitate, koliko god je glupo neko pitanje, da li prokišnjava, kakve su komšije, kakva je zgrada, šta se dešava, kakva je mikrolokacija, da li blizu parkić, gde je škola. Nemojte ništa da bude glupo i takođe nemojte da se ustručavate da pogledate nekretninu ako treba i dva puta i tri puta. Dovedite i oca i majku i prijatelja i nekoga koga znate da je prošao kroz taj proces, koji već zna šta može da se očekuje. Takođe, potrebno je da imate neku stručnu pomoć, agenta za nekretnine, konsultanta, bilo koga koji u toj proceduri, nekome koji je taj proces kupovine stana, kuće, poslovnog prostora već prošao i koji može da vam pokaže na neke stvari koje sutra mogu da vam izgledaju kao kineski zid. A na što posebno da obratimo pažnju kada razgledamo stan? Eto, dobijemo tih 15-20 minuta za razgledanje stana. Na što da obratimo pažnju? Malo čas smo vi i ja pričali, ne možemo baš sve da proverimo. Svaki prozor, svaku pločicu u stanu. Ali šta je najvažnije? Gledajte, vi kad kupujete stan, uvek morate da pravite neke kompromise. Svaka nekretnina ima svoje pozitivne strane i negativne strane. Dobro pogledajte sve kad budete. Prvi utisak je onako najbitniji, najvažniji. Kad pogledate zgradu i ulaz i kad uđete u stan, stavite na papir posle prvog razgledanja sve stvari koje su vam pozitivne, sve stvari koje su negativne. Ljudi jako često impulsivno uleću. E, dobra je cena, velike potražnja. Petro ljudi posle mene čekalo da pogleda stan. Stavite to sa strane. Znači, vi kupujete nekretninu koju treba da živite ili kupujete nekretninu koju treba da izdajete. Ako kupujete nekretninu koju izdajete, to je prosto. Koliko para date, koliko para možete da očekujete, tu nema nekog velikog razmišljenja. Ali ako gledate na pokretnost u kojoj ćete da živite, da budete vi tu, vaša porodica, treba dobro da razmislite i sve lepo da stavite na papir. Sve pozitivne i negativne strane. Neka mala stvar i sitnica koju na početku mislite, ma dobro, nije bitna, sutra može da bude jako velika barijera. Koje su najčešće greške? Eto, kad već rekoste, pa najčešće greške, na primjer, kupujete stan, imate porodicu, ne gledate da li vam je blizu parkić, da li vam je blizu škola, da li vam je blizu vrtić. Dakle, ta neka šira slika. Šira slika, mala kod dete, mora da vam pređe tri ulice,
ulice, četiri ulice, koliko god da je blizu škola, to vam sutra stvara neki problem kako je dete otišlo u školu, kako se vratilo iz škole. Vrtić je blizu, kažete, kilometar, kilometar i po dva, morate da idete kolima, nemate da stanete kolima, dobijete jednu kaznu, drugu kaznu, to gledat ćete jako često da menjate vrtić ili da menjate stan ako vidite da postoje neki veći problemi. Dakle, to je ono što dolazi tek kasnije. Tek kasnije što dolazi, tako. E sad, svaki stan može da se desi da ima neke svoje mane koje su skrivene. To je kao kad kupujete auto, kad kupite novo auto, znate na čemu ste, opet kad kupujete i novo stan, veoma često i ne znate na čemu ste, kvalitet gradnje može i da varira. Ako kupujete novi stan, malo se raspitajte investitoru, vidjet ćete svi danas edukovani investitori imaju svoje sajtove, imaju nekretnine i projekte koje su već završili. Pogledajte malo, obiđite te zgrade, vidite kako su one, šta se tamo dešava. Također, kada kupujete stan u zgradi gde već neko živi, nemojte da bude sramota da pokucate na vrata nekog komšije na prizemlju ili da budete ispred da sačekate da pitate nekog čisto reč, dve rečenice može mnogo da vas znači. Moram da vas pitam, kad ste vi kupovali stan, jeste li tako isto postupili? Jeste li sve to uzeli u obzir? Pa mi kad smo kupovali stan, više moja žena je bila uključena u tu proceduru, tako da njoj se više sve to prepustio. I šta je ženi bilo najvažnije? Ženi je bilo najvažnije da imamo tri spavaće sobe, to je bilo najvažnije, bila kvadratura i mikrolokacija. Mikrolokacija. Pa imamo troje dece, pa imamo pomoć baba, tako da je ta mikrolokacija za nas bila najbitnija. Zato vas se pitam i to vredi uzeti svakako u obzir u današnje vreme pogotovo. Šta se, dakle, određuje cenu stana? Da li upravo sve to što ste sada nabrojali? Sve što sam rekao, znači, uglavnom je to lokacija. Lokacija je ta koja određuje cenu stana. Onda kad pogledate kakva je zgrada, da li je tip kondominijuma za stanovljanje, za življenje, znači sve je to neka matrica koju treba da vidite. Zna se lokacije da li su u Beogradu, da li u Novom Sadu, da li u Nišu. Svaki taj grad ima svoje neke lokacije koje su onako u svom piku i vrhuncu i gde ljudi žele da žive. Da. Koja je trenutno najpopularnija lokacija kada govorimo o Beogradu? Po Beogradu ima više svih lokacija. Imate, na primjer, Novi Beograd, koji je jako popularna lokacija, kako za život, tako i za rentiranje. Vračar, Stari grad, Beograd na vodi, deo Kotaša. To su lokacije koje su u Beogradu najpopularnije. Da li je tačno da je teško naći stan za iznajmljivanje na Novom Beogradu? Tačno je, jeste. Znači, jako je teško naći stan. Ko što vidite, dosta poslovnih zgrada niče na Novom Beogradu. Dosta ljudi dolazi da živi kako van grada, tako i ljudi koji su već u Beogradu, koji žele da se osamostale. Vi kad krenete da živite, luksuze da živite i radite u istom delu grada, tako da je potražnja jako velika. I ne samo na Novom Beogradu, i u centru grada isto. Takođe. A cene? Cene su skočile, znači u zadnjih godinu dana. Imamo isto sad i taj neki polupritisak koji se stvara kroz medije, kroz priču da Rusi i Ukrajinci dolaze da iznajmljuju stanove, da kupuju stanove velikim količinama. To se dešava, ali to nije u tolikom broju, ali jednostavno taj pritisak se stvorio. A kakav je to pritisak? To je zapravo pritisak za sve one koji nameravaju da kupe stan. Mislite da ih to na neki način pritiska da brže odluče? Ili ne? Jesam li ja dobro razumela? Dobro ste razumeli. Znači, opet što sam rekao, od cele makro i mikro lokacije, da li čitate novine, gledate televiziju, pričate sa prijateljima, naići ćete na iskustva ljudi koji kažu da su jako teško došli do nepokretnosti, da li da iznajme ili da kupe. Da. Kada govorimo o iznajmljivanju, pa ćemo se ponovo vratiti na samu kupovinu stana. Da li je tačno da je teško naći stan za iznajmljivanje, a da je potpuno prazan? Tačno je. Znači, obično, ako je tek novo gradnje, tek novo izgrađena zgrada, može da se desi da nađete stan koji je prazan. Uglavnom su to stanovi koji već imaju svoje namešte. Da. Ukoliko se odlučimo da kupimo stan, kakva je situacija sa kreditima? Da li su, prema vašem mišljenju, banke pooštrile svoje kriterijume? Jel imate klijente koji su sada upravo možda i odbijeni, baš zato što su ti uslovi pooštreni? Računali su da će dobiti kredit? Pa uglavnom, svako ko gleda da kupi stan, prvi korak u toj celoj proceduri jeste ako je kreditni kupac dođe u banku i da vidiš koliko je to novca koje može da dobije, pod kojim uslovima može da dobije i u kom roku može da dobije. Pre bih rekao da i kupci odu u 2, 3, 4 banke da bi našli prihvatljiviju ponudu. Kada nađu nekretninu, idu tamo, provode prihvatljivija ponudu. Ukoliko postoji neki problem, odu u drugu banku. Tako da to nije vezano samo za jednu banku. Znači, banke su i fleksibilne i možete jako brzo da završite celu proceduru. Ali opet, s druge strane, imate prodavce kojima je isto veoma često pitanje da li ste keš kupac ili kreditni. Tako da, ne znam iz kog razloga, mada je to procedura koja traje par nedelja, nije to par meseci,
bez obzira ako ste postigli dobru cenu, ako je neko kreditni kupac u 95% slučajeva, on će da realizuje taj kredit, opet imamo tih 5% slučajeva iz nekog razloga da neko odbije, može to da se desi da je situacija zašto prodavac obično pita da li ste keš kupac ili kroz kredit. Da. I šta praksa pokazuje? Malo čas smo spomenuli novogradnju, starogradnju. Da li je i nužno kvalitetnija novogradnja? Ne mora da znači da je nužno kvalitetnija novogradnja. Sve zavisi od onoga stvarno koje je pravio zgradu, kakve materijale unutra ugrađivo i naravno od radne snage. I ono što je najbitnija stvar jeste nadzor. To ljudi koji se bave gradnjom jako dobro znaju da vam je nadzor najbitnija stvar u tom procesu celog gradnje. A kako mi to da znamo? Mi, obični kupci. Kad kupujete stan, proverite koji investitor, opet kažem, edukovani investitori na svom sajtu imaju već projekte koji su radili, ona koja je već odradio 5 ili 10 zgrada dobro, to znači da će 11 vrlo verovatno da će da odradi. Ako je opet novi investitor koji tek ulazi u celu proceduru, on obično vole da je taj prvi ili drugi projekat, da ima taj neki track record, da ga odrade i bolje nego što to zahteva. Tako da raspitajte se malo, imate ono pravilo, ako vi ne znate nekog pravila trećeg poziva, uvek ćete naći nekog da pozovete koji zna nekog, tako da veoma lako ćete se raspitati bez obzira da li je u pitanju Beograd, Milionski grad, Čačak, Niš ili Novi Sad. Da. Želim da prokomentarišemo i situaciju. Znate da se mnogi odlučuju da ipak kupe neki povoljniji stan koji nije baš u nekom idealnom stanju, pa se odluče da renoviraju naknadno taj stan. Koliko se to zapravo isplati? Pa sve zavisnosti od cene stana. Tako da vi možete stan, zavisnosti od stanja u kojem je stan, vi možete stan i da renovirate i za 100, 120, 150 eura, možete na kraju da uložite 500 eura za renoviranje tog stana. Sve zavisi šta treba da radite. Da li hoblujete, ili menjate parke, da li menjate celu struju, sve instalacije, stolariju, svu unutrašnja vrata. Sve to zavisi od stanja u kom se nalazi. Veoma često može da se desi... Koliko sve to moramo da radimo, isplati li se? Znate kako... Znate kako je situacija sa majstorima, u Beogradu pogotovo? Pa jeste situacija, ali nije sva situacija baš da ih nema. Njih ima. Ima ih, ali mnogo posla. Imaju mnogo posla, pa ne bi bilo ni logično da zovete dobrog majstora da vam kaže ne radim ništa već 10 dana, doći će sutra da radim kod tebe. Tako, morate to uzeti u obzir da neko već svaki posao koji radite, pa kad dođete kod automehaničara, ne može odmah da vam promeni pločice ili šta već da uradi, ili kod vulkanizera, morate da čekate. Tako da i treba čekati dobrog majstora. Taj proces sređivanja stana može da potraje. Nekad ljudi uđu impulsivno unutra, pa misle oni će to da odrade. Ja svima govorim i savjetujem, bolje uzmite nekoga ko će sve to da vam uradi. Vaše vreme košta, opet znanje, ako imate nekog preduzetnika. Na kraju kad podvučete računicu, može da bude da taj preduzetnik to uradio i kvalitetnije i povoljnije nego što biste vi to sami da organizujete uradili. Da. Hvala vam što ste izdvojili vreme za naš program i podelili sa nama sve ove savete, a čini se da je ključni ne žuriti, dobro promisliti, jer kao što rekao ste, stan kupujemo jednom ili dva puta u životu. Hladne glave samo ući u proceduru i nemojte da bude imam 5 kupaca, kasnije imam 10 kupaca, stan će da ode, potražnja je velika. Stavite sve lepo na papir, dobro razmislite i popričite sa ljudima u vašoj okolini. Hvala vam još jednom. Nema čemu.